Učesnici elite Jovana Cvijanović i Nemanja Gačić neočekivano su postali prisni tokom današnjeg popodneva prilikom časkanja na kauču. Jovana ga je sve vreme strasno češkala, dok je on pričao o bivšim devojkama i emocijama. Sećam se jedne, zaspali smo u istom krevetu posle nekog izlaska, ona ustala i ja joj kažem da nismo ništa imali. Ona se začudila kao, jel me lažeš da me nisi kre zvijezdica, zvijezdica juo, otišla je, nije verovala. Ma ko je poenta, rekao je Gačić. Ma nema, jezivo, rekla je Jovana. Mogao sam da joj kažem i da jeste i da nije. Ne seća se, popodne mi je poslala poruku kao, kakav respekt imaš ti prema meni, nisi me je zvijezdica, zvijezdica o, a bila sam pijana, rekao je Gačić. Imala sam situaciju, videla se s dečkom, muvali se, prelep, zgodan, fudbaleri kada smo trebali da spavamo zajedno, krenuli to sve, znaš kad nema strasti, rekla je Jovana. Nisam imao devojku skoro 2 godine, nisam imao ni želju ni ništa, imao sam par nekih muvanja, ali ništa. Sa ovom na polju, to sam ti pričao, sat vremena iživljavanja, pričao je Nemanja. Komentari ispod videa samo su se nizali. A mnogi su istakli da su upravo oni novi ljubavni par i da sljedeći korak u odnosu može da se očekuje svakog trenutka.